Ako volite spoj čokolade i naranče, ovaj posni Jaffa kolač bit će pravo osveženje na vašoj trpezi. Tako da krenimo sa pripremom. Pre svega bit će vam potrebna jedna ceđena naranča. A baš ona daje onaj osvežavajući miris i ukus koji ovaj kolač čini posebnim. Sada u dublju činiju sipam 300 ml mineralne vode koja je bila na sobnoj temperaturi. Dodajem sok od jedne ceđene naranče, pa sipam 8 kašika šećera, kesicu vanilin šećera, jednu kašičicu arome vanile, 100 ml ulja, pa sve dobro promešam. Vidjet ćete koliko je samo sočan i lagan ovaj kolač, idealan je za dane posta i toliko je ukusan da će ga čak zavoleti i oni koji ne poste. Sada rendam i malo kore naranče. To će dati kolaču još lepši miris. Sada opet sve dobro promešam, pa krećem sa dodavanjem brašna. Biće vam potrebno 18 kašika brašna, belog mekog tip 400. Za sve detalje, pisani recept i nutritivne vrednosti posetite sajt eninakuhinja.com. Dodajem i jednu kesicu praška za pecivo. Sada opet sve dobro promešam i kada masa bude kompaktna, prebacujem je u tepsiju koju sam prethodno obložila pek papirom. Rerna je prethodno zagrejana, a kolač se peče na 200 stepeni oko pola sata. Za vreme pečenja ovaj kolač miriše prekrasno. I evo, gotov je. Ostavljam ga da se hladi, a ja prelazim na pravljenje preliva za kolač. Biće vam potrebno 2 ceđene naranče i jedna kašika šećera u prahu. To sve dobro promešam dok se šećer ne istopi i zatim ću time preliti kolač koji će biti sočan i neverovatno ukusan. Ali pre toga sklanjam pek papir, također sečem ivice kolača sa svih strana, ostavljam jer će mi biti potrebno za fil. Sada kolač bockam čačkalicom kako bi još bolje upio sok od naranče. Ako ste ljubitelj Jaffa keksa, ovo je sljedeći nivo. Domaća verzija, još i posna, zaista prelepo. Sada prelazim na sljedeći postupak, a to je pravljenje fila. U jednu manju šerpu sipam 100 ml vode, kao i sok od 3 ceđene naranče. Dodajem i 3 kašike šećera u prahu. Za fil slobodno možete da ostavite i pulpu, bit će još ukusnije. Dobro promešam i čim počne da ključa smanjujem vatru i sklanjam penu koja se stvorila odozgo. Sada dodajem i 2 kašike džema od naranče. Opet dobro promešam. Pa prelazim na sečenje ivice kolača koje sam pre toga sklonila po strani. Sečene kore ili ivice kolača prebacujem u šerpu. Promešam još jednom, kora je dobro natopljena, isključujem vatru,
pa sve prebacujem u činiju. Štapnim mikserom pravim kašu koju ostavljam sa strane da se hladi. Vidjet ćete kada jednom napravite ovaj kolač, bit ćete oduševljeni tako da ćete ga praviti iznova i iznova. I kora i fil su dobro ohlađeni, tako da krećem sa premazivanjem kolača. Rasporedim fil po kori, a kora je već lepo upila sok od narandže. Kada završim s ovim postupkom, ide i posljednji deo, a to je čokoladna glazura. Obavezno obložite kolač aluminijumskom folijom, savila sam je 2-3 puta, kako vam ne bi kapala topljena čokolada sa strane, već da dobijemo pravu jafa kocku. Ovdje imam 100 g posne crne čokolade i stavljam 7 kašičica ulja. Rastopit ću mikrotalasno i na minut i po. Otopljenu čokoladu dobro promešam kako bih dobila idealnu glazuru za ovaj preukusan jafa kolač. Sada još finalni moment da prelijemo kolač glazurom od čokolade. Glazuru ću dobro rasporediti kašičicom. Čokoladna glazura se vrlo brzo steže. Nakon bukvalno 5 minuta, čak i na sobnoj temperaturi, možete skloniti aluminijumsku foliju i kolač je spreman za degustaciju. E pa dragi moji, ako vam se dopao recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Eni's Delight sa još puno ukusnih i kreativnih ideja. A mi se vidimo vrlo uskoro ponovo sa nekim novim interesantnim receptima. Do tada uživajte u ovom preukusnom i presočnom posnom jafa kolaču. Prijatno!